nekako novac ulažem u stolarsku radionicu. Moj deda je bio stolar, kod njega sam učio zanat, među vremenom se preko puta mene otvorila stolarska radionica, 12 godine sam radio kao stolar. Imam iskustvo i želim to da nastavim da radim. Nešto malo, evo, grad Pirot, da se zahvalim, pomogu. Bože zdravlje, godina dve da prođu, pa planira bi da zaposlim neki radnici da radim ovo i tako.